To je predveče za putovanje. Bravo. Reši. Bravo. Jeste završili sve? Gdje? A? Kuda? Ovdje, u ulici. Moje gotovo. Gotovo, a? Samo još ovo. Da. Znači, gotova ulica. Nema više ulice. Svaka čast. Središe vam ulicu? Središe nešto najizad, posle 10 godina. Dobro li? Super je sad. Važno da su sredili. Jeste, super je sad. Trotoar čak i prilaze do dvorišta su srede. Da, da. Svima. Mnogo je dobro. Mi smo još odmah konstruisali jednu klupu ovde, lepu, sa nastrešnicom, tako da možda uživam. A, bravo da je snijem. Gledaj što je dobro. Bravo. I pored vodu. Paši je možda sedeti. To si je vaša, a? Naša, da, da, napravljena je ranije, ali sad ju postavimo. Ajde da vidim devojčice da sedmu da uživaju. Ajde, sedite, ajde. Ajde. Ajde, pored vodicu, ajde. Ja što budemo. Ajde, vaš tika neša slika, ajde. Odiš. Ajde, mahnite mi. Ajde, mahnite. Ćao. Ćao. Kako se zoveš ti? Nikolija. Kako? Nikolija. Nikolija, a ti? Kako se zoveš ti, ne kaži čeki. Neće, kako se zove? Stefanija. Stefanija. Dobro. Znači, gotova je ulica. Gotova je, da. Dobro, nema blato da se gazi više. Lepo je, nema blato, nema sve. Moderna nova mala sad. Hvala Bogu. Ima li nešto da fali? Ja rekao ovija da uvatim još 10 cm, ali nema.